O, dobar dan, predraže. Novi dan, nova sreća, neko manja, neko veća, a glodar beli, kao i obično, svima nama sreću deli, pa sad kako nam se zapadne. Dobar dan, Renate. Mi se nismo čuli nedelju dana i svašta se dešavalo u Africi, što bi rekao ovaj naš pesnik, neko što je bio nekada naš, pa je sad stranci, Slovenac. pa nečije, da. Kako on kaže, sad pripada onim konjušarima, pošto ih je tako zvao. U Africi ponovo državni udar, pijani tuče nizu do sudar, znači bukvalno kao i pre 30, koliko, 40 godina, ništa na zapadu, ništa novo. Ali ono što je po meni obeležilo proteklu nedelju i što je definitivno uzdrmalo, da tako kažem, jedan deo naše scene, to je intervju koji je pevač Desingerica dao na TV Informeru. Za one koji ne znaju ko je Desingerica, Desingerica je onaj momak čiji je nastup zabranio gradonačelnik Banja Luke. Tako da, to je sad zanimljivo, zanimljivo je to što se uopšte gradonačelnik petljao i ulazio u raspravu sa jednim pevačem, a još je zanimljivije kako su ovi odradili taj intervju. Ja znam da si ti pogledao, pa da čujemo prvo tvoje utiske vezano za taj intervju. Ja bih zaista preporučio svakome da pogleda, jer i po meni, a negde ja mislim i po tebi, da je ovo apsolutno prava slika našeg društva. Ja prvo da se opravdam cenjenim slušalcima da sam ja taj intervju nikad ga ne bi pogledao da mi ti nisi poslao i da si mi preporučio. A kad si mi preporučio, onda sam ga pogledao i nisam zažalio, iako je to nešto što stvarno nikada ne gledam, apsolutno nikada, a to je intervjue sa lokalnim, kako bi rekao, estradnim umetnicima ili ili ne znam pevačima ovim raznim, a pogotovo ne na ovim kanalima kao što su, ne znam, TV Kurir, TV Informer ili tako nekim novonastalim divljim televizijama. Ali evo onda pošto imam ovako poverenje u tvoj predlog, ja sam to pogledao i nisam zažalio, jer je to po mene onako edukativan program, znaš, iz koga čovek mnoge stvari može da shvati i ja sam malo s tobom diskutovao i kažem različite tu mogu, stvarno je zanimljivo koliko različitih nekih, kako bih rekao, zaključaka može da se donese iz tog intervjua. Ja i ti se tu ne slažemo, ili meni prvi zaključak bio jednom je neko rekao kad je ono umro, patrijarh Irinej, pa je onda bilo neverovatnih, ako se sjećaš, lapsusa na televiziji, jer ove voditeljke glupače nisu znali ni jedan taj crkveni izraz da kažu, ni protojerej, ni stavropor, ni liturgija, nego su lupetali tako da je neko rekao smrt Irineja je i smrt srpskog novinarstva. I po meni, što je najzanimljivije u ovome tom klipu što sam gledao, imaš par njih koji se ponosno čak kažu ja sam novinar. Pazi, to ističu kao da je, ne znam, doktor, profesor nauka, ne znam, on je kao novinar. I onda ti vidiš gde je to novinarstvo stvarno otišlo kod nas, u koju rupu da gore ne može da bude. I onda sam baš juče, ajde da preporučim nešto drugo, gledao sam ovoga Basaru, koga ja za razliku od tebe malo i simpatišem, i on je imao intervju u programu Crveni karton sa odličnim tipom koji je urednik nedeljnika Nedeljnik. I ovako obojica su, voleo ih ne voleo, veliki intelektualci i obojica iskusni i novinari i pisci. I onda je jednom momentu iz Nedeljnika rekao, meni je najžalije kad vidim gde nam je došlo srpsko novinarstvo. To je on rekao, nevezano za ovaj intervju, on to nije gledao. I onda sam ja isto imao tu prvu tu prvu pomisao kako je, na šta liči ovaj Informer, ko može da dobije televiziju i kako ove voditeljke, koje su one škole prošle osim čišćenja pištolja ili ne znam čega da dođu na to mesto. To je strašno.
A što se tiče ovog tipa koji je pevač, za koga ja nisam znao, ali pročitao sam, ja sam rekao da sam ja pročitao negde tu vest da je gradonačelnik Banja Luke zabranio dvojici nekih izvođača iz Beograda da pevaju zato što kao te pesme, kao da zbog morala, kao to nije moralno što oni rade. I ovi, pazi, u ovom, da ja kažem unaprijed bar nešto ovim našim slušalcima, ako pogledaju ovaj, i ne moraju taj klip, ali najvažnije je da ovi u stvari napadaju ovoga muzičara Desingerica, je li tako? Da je kao da je on na neki način nemoralan i da širi nemoral i da se nemoralne stvari rade na njegovim koncertima. To, ajde, da ti kažem nešto sada, da mi imamo neki, kako bi ti rekao, merač moralnosti, znaš, pa da izmerimo da li je nešto moralno i nemoralno i koliko je moralno i nemoralno, to je sad stvarno veliko pitanje. Ali po meni, ovaj što peva, ja mu nisam ni slušao te tekstove, vidio sam šta radi, po meni nećeš verovati, ja to, ajde možda i nešto malo nemoralno, ne mogu da kažem, ali je meni to čak prihvatljivo, ali ja smatram da sam ja video bar svaki dan možeš da vidiš 50 nemoralnih stvari od ovoga što ovaj čovjek peva. Prvo ti sa informera, da ih neko upita ako su tako moralisti, ako ste ovog čovjeka došli da sad preispituju njegovu moralnost i oni sad izigravaju, pazi, na informeru da oni brinu o tome da neko ne radi nešto nemoralno, tako ne valja. Pa stani čoveče, ti imaš u ovoj skupštini našoj 10 puta nemoralnijih stvari od ove. 10 puta. Ti možeš u izjavama ovih političara da čuješ takve grozote i nemoralnosti da nemaš pojma. Ne pitaj za zadrugu, pazi šta je to. A jedna od ovih voditeljka je čak rekla da je čula od jedne zadrugarke. Pazi sad izvor od jedne zadrugarke. Tako da ovi tamo morališu nad ovim Singericom, a u stvari su oni jedno dno dna. I na šta to meni liči, Nenade? Meni to liči na u svoje vreme, sad to nema, razumeš? Kad se švercovalo često preko granice, znaš, ono, kupiš neki kasetofon ili neki video pa prošvercuješ da ga doneseš kući, negde ga zavučeš i onda imaš carinika koji zarađuje, ti znaš i sam, ono, milijarde, tako što propušta pune kamione koje prolaze, a da mu daju lovu. Ili je cigarete, ili šta je bilo. Znači, on je tamo na granici, ja sam lično išao sa jednim Crnogorcem koji je gurno u pasoš lovu i nisu nam otvarali gepek. Ja to je on unapred dogovorio sa tim tipom kad će da bude kad prolazi. Ja sam bio s njim. Znači, to mogu da ti svedočim. A ove priče da prolaze kamioni, to znaš i sam. E sad je stvar u tome da taj carinik koji je propustio pun kamion cigareta i mazdo lovu, nailaziš mu ti sledeći i on ti pronađe radio kasetofon koji si ti gurno negde sa strane i onda ti kaže kako te nije sramota, hteo si radio kasetofon da preneseš, da prošvercuješ, da državu oštetiš, a sad ćeš da platiš carinu, pa ti napiše sada tamo da platiš, jer on je taj čovek moralista, razumeš, koji ne dozvoljava da ljudi švercuju, a kamion prošao. I meni, izvini, ja tu tako imam, to je meni sada ta stvar, ovi na tom kanalu pričaju o ovom čoveku i kao on je nemoralan, on neke stvari radi, a u stvari oni su na televiziji i oni imaju onog urednika koji je, pazi, moralna nakaza kaka se rodila nije. I to je meni glavni utisak. A posle ova priča o tome šta ovaj radi na koncertima, kako čarapom i cipelom udara ove po glavi, kako ih pljuje malo i tako dalje, to mi čak i simpatično bilo. Ne znam koji je tebi u stvari prvi utisak bio kad si pogleda taj ih sat vremena intervjua? Pa, isi tu, nekako si mi to, kako da kažem, malo si mi to zbrzao. A u stvari, cijela priča je, ja je vidim ovako. Ja vidim taj intervju kao apsolutnu sliku ne samo našeg društva, nego uopšte, nego recimo i društva generalno, odnosno celini. Zašto ga napadio? Napadio ga to što si sada rekao na kraju, zato što on izuje patiku i lupa ko želi da priđe da ga on lupi patikom po glavi.
neobuvenom, sad moram i to da istaknem, znači nije to obuvena, znači on izuje patiku i onako bukvalno recimo tapka, nije to udaranje, šutiranje, nego to je bukvalno tapkanje po glavi. To je jedno. Kao ritual neki, tako izgleda je. Da, on to zove krštenje na jedan izvestan način, ali ne, on se to gradio, nije to krštenje, nego kao, doćemo do toga, on kaže, ti želiš da isteram đavola iz tebe i tako dalje, onda isto to radi sa čarapom, ili im pušta da mu izuju čarape, znači on digne nogu i onda oni izuvaju te čarape, ne znam šta rade tamo, kažu da su, ja nisam vidio taj snimak gde je neko gurao čarape, usta verovatno jeste pretpostavljam, i kažu čak i da mu ljube stopala. Sad, moram da priznam opet da taj video, da taj snimak nisam vidio, ali to kaže šta se priča. E, zašto je to zanimljivo? Prvo, to što si ti rekao. Znači, prvo, voditelj, ja nemam izraz za njega, eto ja sam bavio i bavim se malo tim emisijama i staro pravilo ti je, ako hoćeš da budeš pošten, odnosno onog koga zoveš, zoveš da ga ispoštuješ, pa sad ti možeš da uđeš, ko što sam ja volao da ulazim u taj hard talk, jer smatram da je to jedini pravi način vođenja i ovaj razgovor, intervjua, ispoštuješ gosta naravno, i to je jedno od osnovnih pravila, ili ako hoćeš domaćinskih pravila, ne zvati nekog u gosti i da ga onda šamaraš tu i maltretiraš, to je, kako da kažem, to je uvek bilo moralno neprihvatljivo. Međutim, taj čovek je od početka počeo da napada tog gosta. Pritom, ono što je meni zanimljivo, taj čovek je, što je ovaj rekao, kaže, ovaj peder mene napada, taj čovek je gej. Znači, prvo to. Sad, ono što je zanimljivo, a opet ovaj, taj pevač, on je kao mlad se oženio, ima dete, porodicu i tako dalje. I on to sve vreme ističe, ono zanimljivo. Što je u redu. I on kaže, ja nisam, ja se ne drogiram, ne nagovaram nikog na drogu, na alkohol vodim, da izraz život, kaže, jednostavno ljudi dolaze na moj koncert i zaista ja sam slušao neke ljude, njima je to onako dobro, sad objasnit ćemo i to zašto je to tako, njima je to super probao tamo, nikog on ne tera na kraju krajeva da oni dođu kod njega, da oni njemu sisaju čarapu ili što on već radi, da on njih lupa s tom čarapom. To je sad, kako da kažem, slobodna volja, ljudi sami idu to da pristaju da mi se to radi. Znači, prvo, doveo si goste i od starta si krenuo da ga ponižavaš. Kao da je on neka manje vredna rasa. A pritom si ti sam moralno neprihvatljiv. Znači, nije etički ni moralno se neprihvatljiv, jer si, kako se zove, pripadnik te homoseksualne zajednice, koja tako prema onom izvornom moralu, apsolutno je neprihvatljiva. Da? Znači, prvo to. Onda dovodiš pojačanje, što je meni, što je svima bilo fascinantno. Onda dovodiš pojačanje u vidu neke, ona kaže da je politička novinarka, šta god, isto tako agresivne, nekulturne, koja pokušava na foru da ga izradi, i naravno, pošto je ovaj prema Zanku i on je to na kraju par puta ispustio, to je ne uspeva i ovaj obriše pato sa njom. Onda, pošto su videli da je ona prsla ko, što bi rekli klinci, ko bas ili ko zvečka, onda, kako se zove, dolaze još tri nove, među kojima je između ostalog, kako da kažem, moralna gromada pod nazivom Kija Kockar. Spisateljica, bravo, za one koji ne znaju, bivša učesnica jednog od tih realitija, zaista ne bi mogu da pogodim tačno tog, ali, znači, pazi sad ovo. Tu imaš jednog pristojnog momka, koji normalno vodi konverzaciju, koji su novina tamo, normalno vodi razgovor sa tim čovekom, i imaš voditelj kod tog programa koja sve vreme nije progovorena reč. I ona je to apsolutno delovala najpametnije. E sad, ajde da uradimo prvi presek. Prvi presek je, znači, moralne nakaze i priče o moralu. Uz te moralne nakaze obavezno ide ono u narodnoj pesmi ko o čemu kurva o poštenju. Ide podmetanje, ono što si ti naglasio, znači ti ljudi nisu novinari. Znači to je stvarno bruka, ono je sramota. Ja nisam novinar, meni kad su rekli kao, ono kad sam govorio kao pa ti si novinar, rekao ne, ja sam zubar, rekao koja je to priča s vama, nisam ja novinar, jer smatram nisam, eto, kako da kažem, ono, nemam formalno to obrazovanje. Ali ti ljudi se hvale s tim. E sad,
to sve što si ti rekao, to sebi još i pilo vodu, to su oni na nekoj televiziji od kredibiliteta sad, ne znam, koja bi to televizija kod nas bila, to je teže naći, ali oni su na Informeru. Znači, najljigaviji, najodvratniji, kako da kažem, list kod nas je taj Informer. Nećemo da pričamo kako se zove ni televizija, nije ništa bolja. I sada vi, takvi ljigavi koji ste radili intervju sa silovateljem, čini izašli iz zatvora, znači intervjuistali ste silovatelja, izmišljate lažne vesti, znači ono, širite defetizam u narodu i klešta, vi ste počeli da pričate o nekakvom moralu, o zaštiti, ne znam, ono, društva, dece i tako dalje i tako dalje. I ja u toj ekipi zapravo vidim apsolutno ono što mi u današnjem sistemu vrednosti imamo, to je kompletna kvaziologija. Znači to su kvazi naučnici, kvazi naučni radnici, kvazi političari, znači jednostavno sve je to kvazi. To sve što je bilo u tom studiju, to je sve bilo kvazi i samo deklarativno su oni sebe zvali, ne znam, novinarima i tako dalje i tako dalje. Ajmo dalje. Tajne Singerice. U cijeloj priči, to je utisak svih likova, znači, istraživajući malo, eto, kad je krenuo to, moram se malo se pozabavim, on čovek, on je zvezda, de facto je sad u ovom trenutku možda i najveća, jedna od najvećih zvezdi kod nas, baš zbog svih tih afera koje su ove napravljene, ali bez obzira na to, klinci ga gotive, znači, eto, ja sa sticam okolnosti danas gledajući, znam da postoji taj neki, znači, crni cerek, postoji neki Luka, oni i tako dalje, da su oni sad trenutno vrhu. I za one koji ne znaju, to je spot, to je ona ekipa koju je kopirala naša TV diva Jovana Jeremić, kada je radila, kako se zove, oni su skinuli taj spot od tog nekog devita i tako dalje. Znači, taj momak jeste zvezda. Sa druge strane, čovjek ima, govori u slengu, jako uzak, jako mali fond reči, jednostavno onako, vidi se da momak nije načitan, da nije nešto pretvrno obrazovan, ali sa druge strane, naravno, premazan, jer bukvalno šest ljudi u jednom trenutku ga napada, on ih je razduvao to kao, kako da kažem, kao maslačak, potpuno lagano, i apsolutno je čovjek u pravu jednoj stvari, prvo znači ne pevam za decu, nisam dečji pevač, i ono što je najbitniji možda moment u celoj priči je to što je on govorio, ja nisam kriv ako roditelj pušta dete na svoj koncert ili pušta moje pesme, što je apsolutna istina. Jer tu se vidi, oni su upravo branili taj stav, da on kao pevač treba da ima određene moralne vrednosti. Pazi, znači dolaziti na nemoralnoj televiziji, nemoralnim novinama, nemoralni novinari, poluobučeni, polusvet, potpuno, ovaj se nakašlja, ovaj voditelj beži pola metra od njega. Jedna parodija, znači, bukvalno, meni je trebalo vremena, ja sam mislio kako oni se zezive, prosto ne možeš da veruješ kako to se nadrealno izgleda. Znači, na jednom takvom mediju, jedna takva ekipa spočitava jednom folkeru, odnosno jednom da on treba da bude taj koji, kako se zove, će da edukuje decu. A pritom, znači, nema veze što slikate i dovodite, kako se zove, te reality koje kakve sumnjive zvezde, koje kakve drolje za koje se zna za koliko je vara mesečno ili na sat zarađuju od najstarijeg zanata, forsirate, znači, nemoral, forsirate te kurve, forsirate takvo ponašanje, prihvatate i pričate da roditelji nemaju, kako da kažem, nemaju vlast nad svojom decom. Ja to ne želim da prihvatim. Jedna sutenarna stvar. Da ti dođeš da mi pričaš o tome kako meni neki pevač treba da vaspitava dete. Znači, polaziš sa nakaradnog, potpuno nakaradnog stanovišta. I ono što je poslednji segment, to je ta želja, kako se zove, da ti mladi ljudi, deca, nebitno kogod ide, mislim, deca su za nas dvojicu, tako nisu, oni objektivno, tu nema, ono, baš da kažemo, male deca. To je publika od 18, recimo, nekih 20-30 godina. Jednostavno, zaista te dece nema, znači je sad, želja nečija, kako da kažem, jasno mi je zašto, jer odgledao sam nekoliko spotova i onda sam skapirao u tom
prvom spotu u kome se on pojavlja, mislim se zove Pistać ili tako nešto, je jedna vrsta, kako da kažem, parodije, ili odnosno igra se igara dominacije, subdominacije. I on sve vreme kada na nastupu nastupa kao sa tim stavom dominantnog muškarca. I potpuno mi je jasno da u današnjem društvu, znači sad u današnjem društvu se pokazuje, znači imamo kvaziologiju, ono što mi stalno pričamo, imamo ljudi koji žele da budu robovi. I on pokazuje tim svojim performansima, znači imaš ljude koji žele da budu robovi i koji dolaze tamo i kako se zove, hoće da ih oni žele da ih on pljuje, da ih udara patikom po glavi, da ih na taj način krštava, da im gura nogu u usta ko hoće da mu to liže i tako dalje. Znači, ne radi se da je njegov, i opet su, i tu su izvrnuli, kaže, imaš food fetish. Nema on taj food fetish. Znači, ko želi da jednostavno priđe tamo da ovaj na njega, kako da kažem, kako on kaže da ga krsti šta god, jednostavno, on ima želju. I mi treba da se zapitamo da li smo došli dotle. Znači, opet govorim, da njegovi nastupi su prepuni. Znači, ajde da se zapitamo malo, otkud nama toliko ljudi koji žele da budu počinjeni? Šta smo mi uradili i šta činimo time, kako se zove, da jednostavno se taj broj ljudi koji žele da budu, jer on sam kaže, i to je vrlo zanimljivo, on, mislim da je on vrlo pripremljen došao na jedan izvestan način, vrlo pripremljen za celu tu priču. Neki da pričamo o simbolici koji se pojavljaju njegovim spotovima, ali kako se zove, moglo bi o tome da se i on sve vreme priča, zašto ste vi protiv toga da ljudi budu srećni? Sad, zašto je to bitno? Zato što je taj isti narativ. Evo sad nam ide nova parada. Ja tako, šta znači gej? Znači veseo. Ja nama sve vreme pričaju o tome da treba da budemo, da pustimo da ljudi budu zadovoljni, da budu ispunjeni. Sad imamo, znači, zadovoljnosti, ako ja sad se deklarišem kako se zove, kao recimo 2 metra visoka crnkinja, i ako to nisam, ti moraš to da mi prihvatiš, da bi ja bio srećen. I znači, sad imamo zadnjih par decenija stalno naraciju budimo sretni, bez obzira koliko je to sumanuto. I sad imamo apsolutno u našem društvu se to na jedan plastičan način, nam jedan pevač, šta je on već, kako se zove ta muzika, hip-hop ili ne znam, ono rap ili šta god, nam to pokazuje. Imamo omladinu koja želi da bude srećna, tako što će biti počinjena nekome. I to niko ne primećuje. Njima je problem zašto on lupa patikom po glavi. Pa lupa patikom po glavi zato što on želi, ovaj želi da ga ovaj lupi. Zato što ste upravo takvim radom i činjenjem doveli do toga da naša omladina želi da bude počinjena. Šta to znači? Ti to znaš bolje od mene. Znači da se sutra ni za šta neće boriti. Ti ne možeš očekivati od tog lika koji je došao tamo i traži da ne znam, da posisa ovome čarapu ili da ga pljune ili da ne znam šta da ovaj kako se zove. Ti ne možeš da očekuješ sutra, tu nema u majke vojnika. Mislim, prosta je matematika. Mi smo sa ovim, znači on nam pokazuje da mi postajemo svet. Mi smo prošle emisije nismo se složili, znači Jelena Karleuša je ta priča. Ali oni neće da pljuju tu satanitski. Oni neće da pljuju onu, kako se zove, nakaradnu stajstijan stijena za sveta likova koji priča o seksu, ovo ono. Aha, znači oni su umetnost, a ovaj je, ne znam, devijantan. A oni su umetnost kada pričaju o tome, o žensko-ženskoj i muško-muškoj ljubavi, o tome da žene treba da budu kučke, kako se zove, i kada ova peva o veličini polnog organa koji je, budimo realni, nerealna, znači 30 i nešto santimetara, to objektivno nije prosek, i nameću kako ulazi ta priča. Znači ti namećeš onim klincima da on treba da ima 33 santima. Što je nemoguće, objektivno nemoguće u većini slučajeva, i onda mu se podsmevaš ako je njegova dužina ispod toga. I ti njega na taj način ponižavaš. Ponižavaš, čim ga ponižavaš, i on prihvati poniženje, ti od njega praviš roba. Znači, oni nisu problem. Zato je meni ta emisija bila jako zanimljiva, jer je to prosto apsolutno pokazna vežba društva, znači planetarno u kome živimo, ali nažalost i društva u kome se mi nalazimo, što se mi sada čudimo sa druge strane, jer imamo, znači, ajde, hiljaditi put, milioniti put, imamo gej premijera, imamo submisivnog predsjednika,
imamo, kako se zove, raznorazne fetišiste i devijante likove na raznim položajima i funkcijama, mislim, zašto? Ali ja je... Nije ono pravda za distingiris. Ali ne, da te pitam, Nenade, jedna stvar tu meni nejasna. Pazi, ja, taj Informer je i televizija i novina koju oni imaju veoma, veoma, veoma jednostavnu logiku što se tiče pisanja. Znači, onaj koji je za predsjednika Vučića, on se hvali, kao što je, na primjer, ova Karleuša koja je pokazala to direktno. Znači, onaj koji je za predsjednika, on se hvali, on se uzdiže, on se reklamira, on dolazi na intervjue, njemu se prave slike svuda i tako dalje. Znači, crno-beli svet, što kažu. Ako je neko protiv Vučića, znači on je crn, njega plju i naplju i provuci ga kroz blato, najgore otac, homoseksualac, majka, kurva, sve najgore što može, toga smo se i nagledali i naslušali. Međutim, znači, ja sad zaključujem da ovo što radi kako beše, Messinger, tako, ovo što on radi, ja, na primjer, u ovom celom intervju njegovom nisam nikad njega ranije ni ranije video, pa ne znam, niti mu znam stihove, ali nisam primetio nikakve elemente, kako bi ti rekao, protiv, ne daj Bože, predsjednika ili njegove stranke. Delovo je tu apsolutno neutralno. Ne, on je izjavio da potpuno ga to ne zanima, on se bavi pevanjem. Pazi, i to je okej. Okay. Ali ima nešto što ovima ne odgovara tu, ga znaš. Jel, nije poenta, vidi, ne da im ne odgovara, nego upravo se radi o kvaziologiji. To je problem. Nisu oni protiv njega zato što je on ovo i ono. Jer on bukvalno nastavlja. I on, momak, je samo veći nivo onoga što već 10-20 godina u čemu mi živimo. Tog poniženja, tog rušenja morala. Normalnog ljudskog partija, ako god hoće da nazoveš, hrišćanskog. Razumeš? Znači, on je samo sledeći nivo. I oni su, ja verujem, besni. Jer je on prešao na sledeći nivo. Vidi, nije bio problem. Opet moram na Kalevšu. Nije bio problem kada su se penjali na binu i isto tako ljubili noge i, ne znam, polni organi i ovaj anus i Jeleni Kalevšu. To nije bio problem. Nije problem Lady Gaga. To je umetnik, jel? Nije problem Marina Abramović koja je, ne znam, umetnik. Mislim, svi su oni satanisti. I milion ovoj drugi. Znači, i opet ono što sam ti naveo, ti neki likovi, opet kažem, ta ne znam, sad si svi te likovi koji su prosto prostaci, ali ne! Oni su u ovom društvu, u drugoj sredijaštini, oni su, Bože moj, umetnici, to je umetnički. Znaš, ako ona kaže 30 centima, to nije, kako da kažem, hiperbola, to je umetnost. Čekaj, vremici, izvini, molim te. Niko više, niko od njih, ni od tih mainstream umetnika, da ih tako nazovem, više ne priča o ljubavi. Svi pričaju samo o seks, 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 droga, pare, kurve, ne znam, ono, muškarci su jedno za jednog. Razumeš? Oni su bre, čovjek došao i krštava ih, razumeš, krštava ih mokrom čarapom. Pokazuje i koliko su ludi. Šta znači? Ne, ali pazi, opet ja ti o jednoj stvari i o drugoj. Pazi, ovaj homoseksualac koji vodi taj program i taj intervju, on grama mozga nema kao i ovi ostali. I njima je, moja je teorija, njima je naređeno odozgo, naređeno do ovog zovnu i da ga ispljuju koliko god mogu. I oni to izvršavaju, nije to njima palo na pamet. Znači, odozgo je, a zna se od koga sve to ide, je došlo to da se ovaj iz nekih meni nepoznatih razloga ili njima poznatih da se napljuje, znači da je na listi za odstrel. Ovaj Stanivuk koji je gradonačelnik Banja Luke, on je veliki, veliki zaljubljenik u Aleksandra Vučića, veliki zaljubljenik u Aleksandra Vučića. I on je povezan sa ovim SNS-om i po meni je isto on dobio odavde naređenje, nemoj ove da pustaš da nastupaju, to, i ovaj ih je zaustavio. Pa stani čoveče, ako neko, i ovaj čovek sam rekao, on tamo u Banja Luci ima i prijatelja i drugara i svojih obožavalaca, i ako bi sada video ko je sve u toj Banja Luci nastupo i koji su pevači i koje pevačice kao i kod nas, onda se mi
ozbiljno zapitamo, a zašto je ovaj najcrniji od svih? To je meni sada pitanje. A ovo što stvarno ovdje, kako bi ti rekao, ova emisija, vidiš, zanimljivo je, budi tako više mogućnosti za diskusiju, kao i ovo što ti kažeš, znaš, šta taj svet tera da bude ponizan. Drugo, jesi vidio ti koliko, to si ti pomenuo, koliko ova koja se predstavlja kao novinarka, pazi, zamisli, ona kaže ja sam politička novinarka kad je uletela tamo i onda stvarno da ti pade mrak na oči kad se setiš, na primjer, koje smo mi nekad imali političke novinare koji su se tako zvali, pa se pojavi na televiziji, pa da neku analizu i tako dalje, i sad smo spali na ovu čoveče, dno dna. I ona, pazi, sad tu forsira tu priču da su deca, ako ne valjaju, ko je kriv? Kriv je Desingerica, razumeš, onda je kriv, ne znam, neki drugi pevač ili je kriv neki glumac, znači, a nije kriv roditelj, pazi. Upravo to smo mi prihvatili naraciju, ovdje se stalno jedan čovjek je otac i majka svima. Pa to je u tom, to ti gleda. To jeste problem. Razumeš? Što ona očekuje, znači da jedan čovjek nama ovdje rešava, oni su taj narativ, da mi imamo jednog Boga, ne onog na nebu, nego onog u nadličnom vencu. To je poenta. To je ono što ti ja govorim. Sve ovo je sve kazeologije. Ovo je potpuno sumanuto da ti žena dođe i kaže ja sam novinarka, a onda ova druga ja sam novinarka, ne možeš sa mnom tako izuva cipelu i hoće da se zbije cipelom u studiju. Čoveče, do našta smo spali? A sa strane sedi, kako se zove, spisateljica Kikot. E me zezate, bre. Ne, znaš što, ja sam, rekao sam, ajde da ponovim još jednom, ja sam jednom slučajno gledao meni veoma neomiljenu emisiju, ali sam je pogledao Utisak nedelje, i onda je, dok sam, eto, dokon to gledao, onda je Olja stavila u utisku onim predlozima za utiska, stvarno je skupila sve onako crnje od crnje, gore od gore. Baš je onako skupila te nedelje onako teško crne događaje, i onda kad je se to završila, pitala je ovog jednog profesora, izvinite, pogledali ste ovo, da li može gore? I on je rekao meni, što sam ja zapamtio i kao veliku misao, kaže, može i bit će. E sada, ako ti pomisliš da li od ovog intervjua, da li od ovih novinarki sa cipelom i ovih političkih novinarki koje se tu javlja, uleće bez veze, i da li pored ovog pedera koji vodi sve to i ovog celog tog što smo videli tog ludila, ako se ti sad pomisliš da li može gore, ja bi odgovorio isto ko što rekao, može i biće. Može i biće. Sad smo ovo videli i ovo, pazi, ovo će da nastavi ovako. Sad će oni da imaju i druge goste i verujem da će da bude tu mnogo, mnogo gorih stvari, i ja ne znam što kaže Njegoš, na pozori smo strašnih snoviđenja. Ja više ne mogu ni da pretpostavim, pazi, šta mi možemo da očekujemo sa TV kanala Informera ili Kurira ili ne znam koga. Eto, ja više, pravo da ti kažem, mene ništa ne može da iznenadi, apsolutno ništa da iznenadi, ko je nešto je pomenuo da je možda sljedeći onako nivo je ubistvo u reality programu. To bi bila ovako malo žešća stvar koju možemo da očekujemo. Ovo sve ostalo, čoveče, više nema, ne bi trebalo. Evo, posle ovog, na primjer, intervjua, šta više ima da nas iznenadi? Šta može više još da nas iznenadi? Ne, ubistvo se već desilo u direktnom prenosu na Instagramu, to je bilo u Bosni, nažalost, što je onaj ludak ubio ženu. Ali, vidi, nije to, pazi, opet kažem, šokira to mene, meni je to zaista zanimljivo kao prikaz cele ove situacije. Znači, s jedne strane, deca koja žele da budu robovi, ja kapiram da je zezanje, da sve to... Oni žele da budu robovi, on se brani tim, oni žele da budu srećni, oni su srećni. Pazi, kako to, kada ti pogledaš sa te strane, kako to deluje strašno.
kako deluje strašno da ti da tvoje dete sutra želi da ga neko krsti time što će ga udariti, odnosno kako on kaže da isteruje đavola. I smejuli se, jer on kapira šta on njima radi. On kapira šta on njima radi. Znači, da ti jednostavno da postiče tu njihovu želju da budu počinjeni. Znaš, mene kao nekog, eto, ko je opsednut tom istorijom, mene to stvarno plaši. Znaš, mene plaši želja, s jedne strane želja toliki, tolik, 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 tolikog broja mladih da žele da budu potčinjeni. Znaš, mi smo rasli uz one priče, ne znam, narodne pesme i tako dalje, težnje ka slobodi. I sloboda je nešto što su nas učili, ceo život je sloboda ideal kome treba težiti. I onda gledaš da se tvoje potomstvo ne želi da bude slobodan, nego želi da bude počinjeno. I on priča o tom momku nekom koji kaže ja sam straight, ono, ali totalno je zadovoljan, kaže ja kad čujem tvoje pesme, kad te vidim, ja želim tako da postupam. I on to čovjek sam priča. Znaš, meni je to, kako bi ti rekao, znači, a opet ovo što ti kažeš, je tebi su ovi iz informera, ja ne znam što si ti toliko začuđen, razumiješ, tim informerom, kad je to prosto, pazi, ne, su nije bolja situacija, neću pričam ove ostale, tek je to dno dna. Znači, ti imaš na RTS-u onu nesretnicu koja ne zna da akcentuje. Sad RTS forsira onaj pogrešan akcent, tako u propostavljenim jezik. Znači, opet ti kažem, meni je to strašno. Kada pogledaš to globalno, znači, meni je to zaista užasno i jednostavno, ono što sam ti rekao, ja mislim da su oni samo, da su zato dobili neko naređenje, startuju ga, samo zato što je on sada prešao na veći nivo. A jedino što možemo da očekujemo to je da naš gazda dođe ovde i skida ono svoju cipelu ili šta god, razumeš, i počne da lupeta, a verujem da je to, znaš, onoga trenutka kada je on dreknuo, tišina tamo, ti nisi bio ovde. Znači imaš onu situaciju kada je on ministrima dreknuo, tišina tamo i svi su oni kao kučkice, razumeš, učutali. Tog trenutka je definitivno, kako se zove, taj submisivizam, ta želja za počinjavanje gurnuta, taj talas gurnut, razumeš, u javnost. Pazi, tebi jedan ministar da ćuti, kako da kažem, kao strina ili da ne nešto drugo ne kažem, što su strašne stvari. Šta ti sad očekuješ, znaš, ono, znaš, ja samo tvrdim da su oni ljubomorni, jer se ovaj dosetio, kako se zove, ja mislim da je sledeći, neko će da urinira po publici. To je sledeće što ja očekujem i A ovi će da otvaraju usta, znaš, ono, i da ne bili zahvatili malog to urina, to ti je verovatno tako. Pa isto je ovo je sad pričao da pljuje po njima. Ne, ovaj ispričao, čini mi se da on uzme pivo, Pivo, tako. napuni usta pa pljune, a oni skaču da uhvate malo od tog piva. Znaš, to ti je to jedno. I znaš šta je najgore? Meni su i deca moje pričala, pošto oni su, ono, klinici znaju sve te stvari, kao, pa kako ti to ne daš poliku čoveče? I on je to čak i spomenuo, da se to priča, da je to neka vrsta blagoslova. Pazi, da je blagoslova ako on tebe pljune ili ako ti, ne znam, onako, uhvatiš njegovu čarapu ili ne znam šta. Pazi dok smo mi došli, vidi. I zato sam ti rekao, ova emisija pokazuje da su mi kao društvo mnogo više devijantni nego ono što mi mislim. Pazi, mi stalno pričamo o tome da jednostavno smo se odrekli moralnih vrednosti, odrekli smo se vere u bilo kom obliku, da li je ona, ne znam, hrišćanstvo, islam ili šta god. Ali ovo je nešto mnogo gore. Meni ovo liči, kako se zove, na propast rimskog carstva, znači da mi ulazimo opet ćemo da radimo sebi idole i da dolazimo na onaj potpunu dekadenciju i zato ovo sve mora da propadne. Istorija nas uči da će ovo sve propasti jako krvavo. I to je ono što nas očekuje. Zato što, baš zbog toga što je ovo dno dna. Da malo uveselimo, ja moram te pitam, kaži ti meni, ko bi po tebi, ja sam nešto zamišljao, ko bi sve od naših političara volio da ga lupe mokrom čarapom? Da ovaj dođe Tako. da ga tako krsti. Znači, šta ti misliš, ko bi više volio čarapu, ko bi više volio patiku, a ko bi volio da mu sisa palac? Pa znaš šta, ja ne znam sada, ovo nije neka vulgarnost, ali iz istorije postoji podatak da je kod starih naroda, naročito Asiraca, kod Asiraca je postojala
taj običaj kad ovaj se proglasi novi kralj, da ga svi onda podanici posle toga poljube u polni organ. To je bio običaj kod Asiraca i kod nekih drugih naroda, znaš. I nije to džabe smišljeno tako, razumeš, što je neko smislio od pametnijih, da ovaj pokaže da su mu svi, razumeš, podređeni totalno i sad najbolji mu je način simboličan i ovo da pokaže, znaš. I što se mene tiče, kad vidiš ove, malo si me, ja tu ne bi mogao da ti, mislim, teže bi mi pitanje postavio da sada ovaj uzme, ajde da budemo kulturni, da uzme svoju čarapu ovaj Vučić smrdljivu i da hoće da udari s njom nekog od svojih ovaj sledbenika, da uzmemo, evo ih, ima ih 150 u skupštini i 20 u ovaj ministara i ne znam koliko stotina ovih predsednika opština i tako dalje. Po meni bi bilo pitanje mnogo ovaj zanimljivije, da li ja znam nekog iz SNS-a koji ne bi poturio glavu? Da li postoji jedan koji ne bi poturio glavu kad bi ovaj smrdljivom čarapom ovako krenuo da udari? Ja ne mogu da se setim ni jednog. Ni jednog. Nećeš verovati, jedino mi pada na pamet ovaj Šapić koji je blago lud. Možda bi on odbio da glavu poturi. A ovi ostali, pa oni bi pa to žvakali onu čarapu, znaš kako, žvakali sa osmehom na licu. Nakon žvaće i smeje se i gleda vrhovno bić. Ja sam u to siguran, da me pitaš koji. Svi do jedno, pazi, svi do jednog, to je moje mišljenje. E sada, moje pitanje, stvarno zamislim se, da li među njima ima jednog čoveka koji bi pristao da ne ide na to ponižavanje, ja mislim da nema. Apsolutno mislim da takav ne postoji, jer su se oni u tim ponižavanjima već dokazali na drugim mestima. I pazi, koje ponižavanje kad ti daješ one izjave, koje ponižavanje kad ti aplaudiraš 15 minuta dok neko ne namigne da se zaustavi to ovaj aplaudiranje. Ovaj, znači, udaranje čarapom je samo jedan stepenik iznad ovoga, samo jedan mali stepenik iznad ovog što oni radi. Oni već to radi. Tako ja to gledam na to. Apsolutno si pravo, moram ti priznati da sad eto se otkriva polako ono što ja govorim već duži niz godina, da je Domanović uvek, kako da kažem, uvek aktuelan i možda bi ta čarapa bila neka nova danga. Znaš, možda bi to bio neki novi žig koji bi oni rado išli da prihvataju. Zaista je bilo zanimljivo da gledamo kako ih naš predsjednik krštava ponovo sa svojim čarapama. A reci mi, šta misliš, ili bi on pristao? Čiju bi on čarapu posisao? Pa ja znam sigurno za brata Hila. Ja za ove ostale ne znam koji je iznad njega ovde, kod nas. Ja bi ga mogu da zamislim u inostranstvu kogod stigne, znaš. Ali to ti je ono što je rekao onaj za Vučića kao biciklista, onaj koji vozi uz brdo, znači što jače gura one pedale i sve snage dole, a gore, a savije glavu napred. Savije to radi, on savija glavu prema ovima gore, a ove dole gazi onako neviđeno, znaš. Ja sam čak, ako vidiš na primjer ove naše vladare koje smo imali od Broza, Miloševića, pa do ovog današnjeg, mora se priznati da je ovaj jedini koji to čak ni Broz nije imao potrebu, koji ima potrebu da ponižava ove svoje. Ovi nisu imali tu potrebu, oni su ovako usput ih ponižavali, ali nisu imali sad potrebe da im dokazuju koji su oni ljigavci i bednici, a ovaj ima tu potrebu. To nije ni loše, ga znaš. On ima potrebu da ove, ja mislim da se on malo i gadi ovih svojih, razumeš, i kakvi jesu, jer ih shvata kao bednike
i kao moralne krpe. I to ti je poznata stvar, pazi ovi, ako nekad si imao priliku da vidiš ljude koji imaju oko sebe cinkaroše. To su ti panduri koji imaju svoje cinkaroše, onda obično u vojsci ovaj koji je tamo neki kapetan ima svoje cinkaroše među vojnicima, tako i ova ima neke svoje, to je nešto što prati ovako neke ljude na nekim funkcijama i vrlo je zanimljivo, to sam ja lično ovako sreto te ljude i tako dalje, vrlo je zanimljivo da ovi redovno te cinkaroše preziruju. Ovi što su im šefovi, oni slušaju, ovi su im korisni, ovi dolaze, ljube mu ruku i pričaju mu šta radi komšija, šta radi ovaj onaj, razumeš? I ovaj ga sluša, ovaj ga tapne po glavom, da mu i lovu ili šta treba, ali ga u stvari prezire jer zna ko je govno čoveka, razumeš? I da bi taj isti cinkario i njega samog, kad bi se sada neki drugi gazda pojavio, jer mu je to u prirodi. I ja mislim i ovaj Vučić ipak možda ima u sebi i tog prezira prema ovim svojima koji su takvi ko što jesu, pa ih onda malo i maltretira, razumeš? Ali možda je, kažem ti, on video konkurenciju u ovom desingerici, razumeš? Jer ovaj na neki način isto to radi sa svojom publikom, pa je ovaj možda video i neku konkurenciju, pa mu krivo, evo sad ima neko koji to isto radi na drugi način, ali je uspešni, ko zna. Pa upravo to ja isto mislim da je on taj, kako se zove, koji je zapravo, da kažem, organizovao sve to, jer mu ovo je konkurencija, mlađi je, sposobniji je, premazaniji od njega, razumeš, kad bi bile na izborima, ja mislim da bi ga i nekom duelu, bi ga oduvao, razumeš, bukvalno, jer kažem ti, ove je vidio si samo, i ove je otres onako levom rukom sa bez ikakvog zamaha, znači bukvalno kao prašinu. E se zamisli šta bi radio ovom liku, pogotovo što... Ne, i ovaj, pazi, ajde, ja i ti imamo neka dosta iskustva, ovaj desingerica, ne znam, Bože me oprosti, ni ime čoveku, on sada, kad bi ga dohvatila neka... Molim? Dragomir se zove. E, kad bi Dragomira sada, a mislim da još nije, ali kad bi Dragomira shvatila kao potencijal neka ozbiljnija obaveštajna služba i da ga uzmu i da ga malo obuče i prerade, on je odličan materijal za preradu i jako perspektivan, ali sad mu se, što ti kažeš, ipak vidi da mu fali još malo doterivanja i sređivanja, odličan je, ali znaš, kao neobrađeni dijamant. Da ima tu par ljudi koji bi ga obradili malo u nekim znanjama i političkim i sredili, on bi mogao da bude ozbiljan lik u ovoj zemlji, ima za to nekog talenta, razumeš, ne bi ni ovi ljudi dolazili tamo da nema nečeg, kako bi ti rekao, u njemu da te ljude privlači. Ali ajde, molim te, odosmo daleko s tom temom, mogu ja samo da promenim sad temu sa jednom drugom pričom. E sada, znači, ako naši slušalci nisu znali, pošto ubistava imamo svaki dan, desilo se ubistvo u Mladenovcu, gde je 6 osumnjičenih ubilo u kafani, ja mislim 40 neku godinu ima čovek koji je bio vlasnik nekog autoservisa u Mladenovcu, čak ima i nadimak Peugeot po tom servisu, ali vrlo je zanimljivo da je u prvim izveštajima bilo da je ovi 6 osumnjičenih koji su ga ubili, oni su ga mlatili i na kraju ubili flašom u glavu, da su ti 6, u prva je vest bila kao odranije poznati kao, kako bi ti rekao, da vole da remete red. E, posle jedno dan, dva od ubistva, sada naravno tabloidi donose pikanterije o tom slučaju, zašto i kako se desilo, i sad ću da pročitam dve rečenice. Znači, naslov je bio u novinama, ovim nekim divljim, među 6 osumnjičenih za ubistvo u Mladenovcu, četvorica povezani sa državnim strukturama. Tako piše. Pa onda kaže, među 6 osumnjičenih za teško ubistvo AD47 iz Mladenovca u jednoj kafani u tom gradu su i
pa nabrajaju. Brat sportskog funkcionera Beograda. Brat bivšeg policajca koji je izbačen iz službe zbog obezbeđivanja splavova i pucnjave. Kao i dva sina nekadašnje službenice lokalnog suda pritvorene zbog sumnje da je primala mito. I onda, pazi, ja sam ovu vest onako poslao ovima mojima nekim u Australiji i stavio komentar, pa ti vidi gde mi živimo. I to mi je bio komentar. Stvarno, kad pomisliš da u jednoj kafani se skupi tako ekipa od zla oca i gore majke, i onda uzme i ubije čoveka, pazi, na kraju se ispostavilo da je ovaj ubijen zbog muzike. On je valjda tu u toj kafani neku pesmu naručivo, ovima se nije svidelo, znači nije to nešto mafija, neki zaostali obračuni, nego ih je to iritiralo i njih pet ovog čoveka, što bi se reklo, ladno ubio. A ko što si vidio, svako od njih povezan sa državnim strukturama. I onda stvarno ipak dođe ti da kao građanin ove države u kojoj živimo postaneš malo i zabrinut. A onda možeš samo da zamisliš koliko su ovih petorica koji im leđa, što bi se reklo, koliko su ljudi do sada tamo i premlatili i izbijali i izvređali ili ne znam šta, i da im naravno niko nije ništa smeo. Ko sme sada njoj četvorice, ovom brat funkcioner u Beogradu u Fudbalskom savezu, ovom sestra bila na sudu, ovom brat bio pandur, ovo ono, njih niko ne sme da dira. Niko ne sme da dira. Oni su iznad zakona, iznad države. To tako izgleda, možda i nije. I onda opet dolazimo, mi smo to i čitali, ja mislim, na primjer, da ja imam prijatelja koji živi na Floridi. Pa je došao ovde, pa mi priča kako je tamo da on živi na Floridi, jako lepo, super more, soliteri, jahanje na talasima i tako dalje, ali imaš deo grada Majamija gde ne smeš da uđeš. Možeš da uđeš na svoj rizik. Pazi, znači tamo zakona nema i čak strancima se odmah daju karte u koji deo grada da ne zalaze, jer tamo države američke nema, kako bi ti rekao, nema. Tako imaš i u Nemačkoj, u nekim delovima čini mi se Berlina. U ovim drugim državama normalnim toga nemaš. I sada meni izgleda da je, na primjer, ta kafana u Mladenovcu u kojoj je ovaj jadnik ubijen isto bilo jedno mesto u kojoj države Srbije nema. Pa ja se nešto plašim da države Srbije sve manje i manje ima u raznoraznim oblicima, tako da ne znam šta ti kažem, to je zaista grozno. Ja bi to opet povezao sa ovom pričom o kvaziologiji, znači da ti državni službenici treba zaista budu državni službenici, a ne da rade za dobrobit sebi i svoje porodice, što je, jer mislim da to, kako da kažem, opet ponavljamo priču od malo pre, na svim nivoima je tako, znaš, tako ti je u prosveti, kao što je to što ti pričaš i u i ne znam, u policiji, u sudstvu, gde već u ekonomiji, u privredi, jednostavno svugde je to nekako tako da svoj svoga čuva i onda on misli da je to, kako da kažem, kako je to Nušić nas je učio, šta je za državu jedna državna šuma da se poseče za ministarkinog rođaka, tako da, ili jedna državna penzija, tako da jednostavno nekako, čini mi se da je to sudbina koja ne sprati unazad, već stoji nešto godina, taj nepotizam, i da je to ono što je jedan od, kako da kažem, jedan od crva koji žestoko razjeda ovo društvo i ovo tkivo koje sve to vezuje. Eto, to je jedno što mogu ti kažem. Evo, Nenade, ajde da završimo današnji razgovor. Ne znam da li ti odgovara ta tema, ako te ne odgovara preskočit ćemo, ali jedna tema isto koja je ove nedelje od našeg zadnjeg dana zatalasala, što bi se reklo, i on
a to je rasprava u Bosni kralju Tvrtku koji je bosanski kralj, a mi Srbi hoćemo da ga svojatamo. I... Dobro. Pa jesi ispratio te događanja ili ne? Pa vidi da ti kažem, znam u prilike šta je bilo, nisam pasioner. Pa znaš šta, to ti je priča o hrvatskim kraljevima, znaš, ono, koliko, 15 kraljeva, a ne znam gde su rođeni i gde su sahranjeni, znaš. Ista priča je o tvrtku kome na pečatu piše kralj Srbalja, koji je potomak ovoga kralja Dragutina i tako dalje i tako dalje. Mislim, to su, ne znam šta ti kažem, znaš, meni to... Pa u Žiči krunisan je. Pa da, ba meni ta tema apsolutno nije, kako bi ti rekao, nije specijalno zanimljiva, zato što, ali, jer je obrađujemo na više načina, ali to je ta distorzija istorije koju mi danas prisustvujemo, tako da evo danas su, juče su Hrvati bili liri, danas su Albanci liri, sad po Kosovu se grade neke tvrđave i neke stari mostovi, neka nalazišta iz ilijskog doba, što mislim nema veze, jel tako, zida se sada. Ali plašim se da ako mi ne odreagujemo za neki 10, 20 ili 50 godina, to će zaista biti prikazivano eto kao za ostavštine nekih starih Hilera i dokaz da oni žive ovde hiljadama godina. Tako je. Ti kažem, molim te, jednu zanimljivost koju sam čuo, onako, kako bi ti rekao, neko srbovanje, što bi mi rekli, ali sa hrvatske strane, pazi, da jedan Hrvat srbovo, pazi, ali o čemu se radi? Slušao sam neki program i tu na hrvatskoj televiziji i uglavnom u taj naučnik neki i njegov sagovornik mene iritirala o naslovu, znači Srbi i Hrvati u istoriji, zajednička istorija, otprilike tako nešto. I sad ja slušam šta pričaju o tome Hrvati, to mi je zanimljivo, pazi da vidim šta kažu Hrvati o tome, kako bi ti rekao, o Srbima i Hrvatima tokom istorije. I sada ti ne pričam tu neke detalje, nema tu baš nešto, ni mnogo nekih velikih zanimljivosti, ali meni je najveća zanimljivost, uglavnom oni su se trudili da dokažu, što i nije loše, da su Srbi i Hrvati uvek kroz celu istoriju bili od nekog, ne znam, 5. 6. veka dva naroda i da to nikad nije bio zajednički narod, ajde u redu, to je u redu. Ali onda se postavilo pitanje kako to da dva, kako bi ti rekao, naroda koje nemaju veze jedna sa drugim imaju zajednički jezik. Mislim, to je sad pitanje veliko, jer obično, znaš, narod karakterističe u svuda u svetu, u Nemci govore nemački, španski ili ne znam koji svoj jezik, portugalski. I ovaj je tip krajnje zanimljivo iskomentarisao ovako. On je rekao, kao mi Hrvati smo imali tri, kako bi ti rekao, jezika neka. Jedan je bio kajkavski, drugi je bio štokavski. Kajkavski je onaj tamo negde od Zagreba, ja ne znam gde im je štokavski, verovatno negde Slavonija. I treći jezik su imali Hrvati isto iz Bosne, koji su u stvari Srbi koji su pokatoličeni. I onda si imao ta tri, da kažem, jezika u Hrvatskoj. I onda kad su stigle reforme, Gaju 9 i tako dalje, onda su ovi pametniji, valjda Hrvati, shvatili da je ovaj jezik Hrvata pokatoličenih u stvari Srba mnogo bolji i napredniji, razumeš, nego ovi kajkavci i štokavci, i onda su oni taj jezik preuzeli kao zvanični hrvatski. Znači, pazi, imaj na umu ovo da priča sad neki naš kao Deretić ili tako dalje, pa da razumeš, kao eto, oni su nama Srbima ukrali jezik, pa, i ti si bre u nekim, ne znam, u emisijama ili kad smo ja i ti pričali, i ti si tu teoriju isto imao, da je ovo jezik kojim se govori na ovim svim prostorima, kakav bre hrvatski, kakav bosanski, kakav crnogorski, to je jedan te isti jezik srpski, samo što su ga u različitim možda delovima, što je normalno, drugačije tamo u južnoj Srbiji, drugačije u Vojvodini, drugačije i na
na Korčuli, na ostrvu i drugačije u Crnoj Gori, ali to je naš jezik srpski. I ja posle ovog Hrvata, prvo ti kažem, kad čuješ ove naše, onda uvek kažeš, dobro, ovi naši srbuju je. Vi znaš kako je normalno je sada da veličaš ti ovaj svoju naciju, to svi rade, pa što i mi ne bi radili, pa da malo to i duvamo, međutim kad čuješ ovog Hrvata, onda ti je jasno, onda ti je tu vrlo jasno da je to tako. A dobro vidi, ok, sad nisi otkrio grupu na Saksiji, znaš, ali opet kažem, to je, prisustvujemo jednostavno menjanju istorije, stvaraju se neki novi narodi, prosto narod, da bi bio narod moraš mu dati veru, moraš mu dati jezik i da mu daš neku istoriju, znači neku zajedničku okusnicu i sad vidimo da se to piše na sve strane nova istorija i ono što je stravično, mi im jako puno tome pomažemo, znaš, i to je... Pa dobro, ajde ti kao, ajde izvini da ja sad tebe ovaj za kraj razgovora progovori nešto, ti si imao jako lep tekst koji si ti napravio o tome, pa ja sam te ovako da ti kažem ohrabrio, jer sam ti pokazao, ja kad sam video, pazi, tekst u hrvatskim novinama, znači tekst je u Jutarnjem listu, da su imali, a ti si posle to pogledao, da su imali u nekom selu hrvatskom, ono, kao neki što bi mi rekli vašar sa hranom, u ono domaća da, hrana. Da, kak se nekad dobro jelo, da. I pazi, u naslovu su oni rekli kao, ne znam, fešta uz gibanicu i grah sa kobasicom. Jebote, gibanicu i pasulj sa kobasicom, hrvatski specijaliteti. Eto. Pa znaš te, tu ima zanimljivo, ja sam pregledao kompletan taj, posle sam na stranu tekst, nije više, nije, mislim, nego sam ja išao dalje, ja sam gledao i tu manifestaciju i sve ostalo, tako da čak imaju recepti, znaš, meni je zanimljivo, na primer, oni su kao svoji, ajde što uzimaju od nas, to je nekako normalno, jer prosto oni su samo... Nemaju svoje, znaš, nego pazi, mrtvi lami su uzeli sekelj i gulaš. Čak su, znaš, to je takav bezobrazluk, razumeš, da oni, ja sam šokiran, razumeš, kako se zove, koliko su oni potpuno izgubili kompas, znaš. Naravno, da tu nema nikakvih autohtonih recepata, da je to sve, kako da kažem, razreda na neku temu i tako dalje. I što ti kažeš, meni je bilo smešno, pazi, mi si pričao o kakvim pitama, gibanicama i tako dalje, razumeš, što ti je kao pričao, ne znam, ono, turske sarme, znaš, mislim, ono, da, zaista, Turci su imali vremena koji su bili ono, živjeli u šatorima, imali su vremena da kisele kupus, mislim, to je, znači, to je tako debilna stvar, ali prosto, kako da kažem, znaš, to se prihvati jednostavno zato što neko iz neke najbolje namere da se ušlihta nekome i onda to naš narod voli da radi, evo, kažem, sad smo prisustvovali, a pričali smo i opet o ovoj emisiji Zemu, znači, onda to naše neke stvari predeš nekom drugom, onda ti da bi ostao pametan, ti kako se zove, poniraš u nekome ko ima suprotno mišljenje, ja opet kažem je to najjednostavnije, to je ta priča čuvena da su nas Turci učili s armiji, ja postavljam pitanje gde su oni u šatoru kiselili kupuse. To je ono što bi volio da mi neko odgovori od svih tih pametnjakovića koji tvrdi da je to tursko jelo. Ja znam čije originalno nije tursko, apsolutno, i nisu oni mogli kao neko ko se selio, ko prosto nema, to su, kako da kažem, Rim, Grčka, Rim, Turska, Amerika, to su prosto ove civilizacije koje imaju taj melting pot, koje nemaju ništa, znači kao virusi, oni dolaze, kače se na tuđe civilizacije, to prihvataju kao svoje, osvoje, kao svoje, i onda se to prodaje danas, mi slušamo priču o nekoj američkoj kuhinji, mislim, to je smešna priča, i svi kažu, ne znam, hamburger, pa ne, to im je Nemac prodao, znaš. Ne, znaš šta, ali mora ti kažem, evo, ja nisam u ovom, evo sad na kraju da pomenem i ovaj zemlju koju mi penziju šalje, Australija, ali moram da priznam neku jednu dobru stvar za Australiju, da oni su tu pošteni, da otvoreno priznaju da australijska kuhinja ne postoji. To ne postoji, ne postoji ni taj izraz, ni ti specijaliteti, i oni su bar tu pošteni da objašnjavaju da su svi specijaliteti koji su tamo se jedu došli od nekle. Ali jedino, pazi, kad bi našli
Ja sam, tamo je bio vrlo zanimljivo u Melbourneu, jedno kratko vreme je bio i nespao, pazi, nije to valjda niko teo da jede, bio je aboriđanski restoran, znaš. I tu si imao neke kao od, to, ti bi verovatno voleo to da probaš, ali normalan sve to ne jede. Imao si od krokodila, ne znam, šniclu, pa od guštera, naročito, neke specijalitete, ali vrlo zanimljivo da je taj restoran, pošto je bio negde u kraju gde sam ja bio, da sam prolazio pored njega. Znači, nisam ga išao da jedem, ali sam prolazio, ali vrlo je zanimljivo da se vrlo brzo ugasio. Nije bilo interesovanje za ta jela, iako je lepo izgleda. Ali eto, šta da ti kažem, meni je majka rođena u selu kraj Gornjeg Milanovca, srce Šumadije, i tamo je gibanica ovako, kako bi ti rekao, nešto što se pravi u svakoj kući, apsolutno u svakoj kući, i morat ću majci u ovim njenim godinama da objasnim u stvari da je ona to pokrala od Hrvata. Je tako je? Pa dobro, da, nemoj to da radiš majci, jer to je smešno. Kako se... pa je, znaš šta, postoje jela koja u ovim suludnim vremenima, evo, pričali smo opet sve to deo tog suludog da mi moramo da sad kažemo srpski ajvar, jer su nam, jer su Slovenci to, kako se zove, prvi udeo patent, pa moramo da kažemo, ne možemo reći šljivovica, nego srpska šljivovica, i tako gomila neke stvari koji su neki pametni ljudi došli i jednostavno to patentirali, i sad ti kao moraš po tom pravu, i ako se to pravi ovde, i ako ti objektivno u Sloveniji nemaš rakiju, znači ja sam bio par puta tamo, po par dana i tako, baš baveći se kuvanjem, oni zaista su tu jako tanki i uopšte nemaju. To što imaju kao rakiju, to je za moj ukus, ne želim da vređem, ali teško, teško pitko. Pa dobro, ali imaju neka vina, ja mislim. Ne, ok, to stoji, ali znači jednostavno ne možemo pričati, zapravo ne možemo zbog geografskog porekla, i znači, evo, ako prođeš bilo gde u Evropi, ti ćeš naći da oni imaju mnogo jake rakije, zašto oni piju te votke, mislim, Rusi i tako dalje. Nema voća. Znači, odnosno ima, ali to voće nema, zbog hladnoći i svega toga nema količinu šećera koju ima kao kod nas, mislim. Tako da, jednostavno, ti kad piješ šljivu, na primjer sa severa, ona nema taj šmek šljive koji, ta čuvena mađarka, naša najbolja zapravo rakijska šljiva, zove se mađarka zato što ili mađarice neko zove, ali tako, dolazi nam taj rasad da je dolazio, znači, iz Mađarske, ali kad se pije tamo i kad se pravi tamo, to nema se poredi, odnosno ono kao kad se radi ovde, ne znam, Valjevo, Zlatibor i tako dalje, Čačak pogotovo, znači Šumadija, to je, ali kažem, znači one najbolje rezultate postiže ovde. Znači, to je ista priča kad se držimo kuhinje, to je priča roštilj. Znači, mogu oni svi da se nešto prave, da se, da ne kažem šta, da se tu mangupiraju, ali zna se gde se na planeti jede najbolji roštilj. I to nije što sam, to je realno, znači ja sam zaista prošao dobar deo Evrope, takmičeći se i sarađujući sa tim ljudima odande, i oni svi kažu, znači, do Beograda nema roštilja. To je realnost, pazi, tu ti Mađar kaže, koji je on predsednik Hrvatske asocijacije i tako dalje, ozbiljni igrači, znači, to je tako, prosto, znaš, svako podneblje ima neke svoje specialitete, ali to je, recimo, nešto, i sad je smešno, znaš, meni je smešno kad ja gledam, kažem ti te recepte, na primjer, oni su toliko ladno bili bezobrazni da su oni sekili gulaš uzeli za sebe, a rekli da je to njihovo nacionalno jelo, mislim, niđe veze, znaš. Ali dobro, vidi, to je, opet se vraćamo na ono, znači, neko ko nema ništa mora da krade i mora da priča da je to njegovo, tako da nama kroz istoriju, evo, to ostaje nam, kako se zove, čuvena reč kajmak, koja je turska, a Turci kajmaka nemaju, nego da bi potisnuli našu, jel tako, našu reč koja je skorup, i to je stara srpska reč, znači za kajmak je skorup, kao što mi danas pogrešno, i ja strašno se nerviram kada neko, recimo, mrkvu zove šargarepu, zove šargarepa je mađarsko, ti kad ukucaš šargarepa i tražiš prevod, on ti izbaci mrkvu. Znači, to je zanimljivo, u starim recetima ćeš naći, znači, belu i mrkvu zelenu. Znači, zelen se tako deli. Sad, to što kod nas je prihvaćeno da je mrkva hrvatsko, to je naša greška. Kao što je dom, odnosno kuća ili dom
isto naša reč prihvaćena da je to njihova, znaš, a mi imamo, recimo, ne znam, imamo, kažemo, kuće, ali imamo domaćicu, oni kažu dom, imaju kućanicu, znaš, gomilu tih nekih, kako da kaže, mešavina koje ti pokazuju, znači, da je to nešto autohtono naše i da je isključivo naše, ali prosto se, znaš, u tim nekim rečima, neke reči se promene da bi se vršila distorzija jezika ili da bi ti bio pametniji, pa ko što sad imamo ove anglikanizme, ali tako, ko što reče ona jedan, to što govoriš strane jezike ne menja činjenicu da si konj. Ali to je tako, znaš, mi volimo to da usvajamo sa strane i zato eto ti je, a ovi naši susedi, oni su baš pretirali, to kaže, meni je smešno, našao sam među tim njihovim recitima, kaj smo mi nekad jeli ili kao, ove, šta je to bilo, znači meni je to bilo zaista smešno da oni čak i to navode kao njihovo jelo i tako dalje, ali Bože moj, eto, to je, sad radimo, u takvim vremenima živimo, tako nam se nekako karte zalomile i sami smo krivi, ja tu opet kažem, nemam problem s time da priznam da su mi sami krivi, onda mi je smešno kada tako, to je nepoznavanje istorije koji nastane, nepoznavanje istorije, kad počinje se koristi brašno, kad se koja žitarica koristila i tako dalje, onda slušamo te neke gluposti o nekakvim bosanskim buricima, turskim i tako dalje, mislim, znaš, ko malo prođe sveta vidi da to sve nema puno veze, ali dobro, Bože moj, to mi sad nas uče da je ta kafa, čuvena kafa turska, koja uopšte Turci kafu ne piju, kafa dolazi iz Persije, to je, odnosno iz Indije. Tako da cijela ta priča je smešna, prosto, znaš, ali eto, Bože moj, to je Da, to. evo, ajde sad da dodam ja na kraju, pošto sam bio na nekom predavanju, namašu kapu u stvari Jermeni doneli ovde. Oni su ti koji su je doneli tamo iz Indije ili negde. Pa, bliže bi rekli da je kafa jermenska, iako nije ni njihova, nego su oni kao trgovci koji su bili tamo bliže tamo Indiji, to odande doneli. Ali sad to sa Turcima, što ti kažeš, nema nikakve veze i čak oni kafu lično i ne piju ili možda je sad pio, mislim, ajde sad koji ostali, ali to čaj je kod njih bio mnogo popularniji, Tako je, znaš, i onda ona čuvena priča, evo sad su malo to, džarno si imao moju miljenu temu, o Turskoj, kad ti znaš već onu legendarnu priču, kad sam se ja sa ovoj, kad se nekim stvari sa mnom raspravljali oko toga, da li, kad ja kažem, postoji, u receptima postoji srpska i turska kafa, to nisam izmislio ja, znači, imate stare recepte od pre stotine godina, gde zna se kako se kuva srpska, kako se kuva turska kafa. Tako da, to su, znaš, to su prosto neki, kako da kažem, neki naši kompleksi koje mi lečimo na tako što jednostavno, znaš, prihvatamo. Upravo ono što smo pričali malo pre, znaš, to su ti neki koji su udarani čarapom i išli da ih neko gazi, pljuje i lupa čarapom po glavi, razumeš, da bi se ponizili, da bi je to, a to prisustujemo danas, jel tako? Pa pazi, kad ti se sećaš, naš predsjednik pre par godine došao i rekao, nije bilo vladara kao što je Sultan Murat, ovi naši njemu nisu bili do kolena, nisu skute mogli da mu nose. To je predsjednik Srbije rekao. Pazi ti čoveka, razumeš? Pazi ti čoveka koji dođe, hvali Murata koga su ovi ovdje isprašili, razumeš, ono, i vratili ga tamo u čaršafu, razumeš, nazad u bursu. Mislim, o čemu mi ovdje pričamo? I šta se ti očekuješ dalje, da će neka prosječna domaćica da se svađa, razumeš, i da kaže šargarepa je srpska reč? Ne, nema veze, šargarepa je mađarska, mrkva je srpska reč. Ali ćemo mi da se odreknemo toga i da kažemo to što je Hrvatska. I onda se ti posle čudiš kako to da oni odjednom svojacuju tvrtak. Pa mislim, to je tako, prosto to mi to radimo, to, znaš, mi im dajemo da oni to radimo. Znaš, da se pojavi neki normalan istoričar ko što je bio profesor Payne, koji je, ne znam da li se sećaš, 90. godina, tamo, one Hrvate na slago na Buljuke, znači kad su počeli da lupetaju gluposti, on čovjek ozbiljni istoričar, tamo bre, postavi ih na mesto. Znači, gde su sada svi ti, gde je ta naša akademija, gde su svi ti, kako se zove, svi ti desničari, takozvani istoričari neki, razumeš, ono, u koje su ovde kunu, da su čuvari, ne znam čega, sve te vate, gde su oni danas da se sprdaju s ovim likovima, tvrtkom i tako dalje. Da se sprdaju kako zovu Bosančica, ono pismo koja obična ćirilica, mislim, odnosno azbuka, čak nije ćirilica, nego to je nam isto nametnuto, znači naše pismo je tako da se zove azbuka. Znači, to su, znaš, gde su svi ti likovi? Što se mi onda čudimo što ovi sutra, pa grb im je bre takav.
po grbi mi je, zastava im je takva, sve to, oni su sve koristili, razumeš, te naše neke simbole, ne čuvi ni Ljilja, ni Ljilja, nego je ove, Perunika, ne, mislim, Perunov cvet, znači ono što mi gledamo kao, ti kad pogledaš kako izgleda orhideja i kako izgleda Perunika, vidiš da je taj onaj krin, ono što zovu, znači to je to. Znaš, ali to, mi smo krivi tome, znaš, to je sad, znaš, kad ja dođem i kažem, vidi, nisu nama Rimljani doneli to, nego su oni odavde to odneli tamo, znaš, oni kao, pa ti si kao, ne znam, ono budala. Pa čekaj, nisam, istorijski su to činjenice, gde se pojavila prva loza, šta su jeli Rimljani i tako dalje, i tako dalje, kad se pojavio prvi hleb u kom veku, znaš. A to smo pričali prošli put, to, znaš, ali sad ti, mi sad gledamo crnu malu sirenu, mi sad gledamo crnog kralja Francuske iz tamo nekog 15. 16. veka i tako dalje i tako dalje. Znaš, to je prosto sad tako normalno. Ja sam ubeđen da će neki naši unuci i pravunuci govoriti da, naravno, Pipin Mali je bio crnac. Na primer, tako će ih učiti u škole. To je prosto, meni je to sad ovako, sam ubeđen da će to da se desi ili bilo koji od istorijskih likova, neće me čuditi da recimo sutra kažu odu i oboje, na primer, ne znam, ono, Svetog Savu da je bio malo garavi ili tako nešto. Znaš, nema da su Nemanjići bili riđi, pa ćemo sad izmislimo nešto. Znaš, kao što nas uče da su ovde neki Kelti bili, znaš, dolazili Kelti, ne znam, ono, jedan brod vikinga je oplodio celu Evropu. Ti sad to kad gledaš kao svi su potomci tih, ta dva broda što su krenula, vikinška stigla do Amerike, oni su sve živo prevrnuli ovde, pa to je nevjerovatno. I svi mi imamo kako se zove skandinavski genet. Možeš ti da veraš u tu glupost? Pa, Bože moj, to je tako. Ljudi to prihvete, znaš, to je, šta da kažem, znaš. Mađari su huni, pa dobro, idi u Mađarsku pa vidite, ljudi sa plavim očima, bre, plavom kosom, kakvi huni, niđe veze. Znaš, tako da, prosto, eto, to su neke stvari koje, tako neke budalaštine koje uz istoriju na kraju postoje činjenice, a eto, moja teza je da to se najbolje recimo može vidjeti u hrani i tako dalje, može se pričati o tome, eto, kažem opet. Znači, ne postoje apsolutno jedan ozbiljan kulinar, niti to čini, niti mađa, niti bilo ko. Znači, kad sam bio razgovor sa tim ljudima, pričam ozbiljnim, znači, ne ovim lokalnim kulinarima, svi oni znaju, u stvari, kolika je vrednost i šta je zapravo srpska kuhinja i šta su se uzeli od nas i tako dalje i tako dalje. Ali to je priča koju mi ne možemo ovdje da prodamo. To je najzanimljivije, znaš. Ti kad dođeš i kažeš paprika, zgura, to su naše jela, znaš, ovdje te gledaju kao morona. A Mađar ti kaže da, apsolutno, to jeste, mi znamo da je to došlo. Nije moglo drugačije, ako u 14. 15. veku put hrane išao ovuda, pa onda išao dalje prema sjeveru i znači zapadu, prosto je moralo ovdje da se zapeti prvo, jel? Jer ljudi sami kažu, da, apsolutno, to jeste vaše, ali mi smo radili marketing. Znaš, ništa tu, niko tu ne krije, kao što Rus dođe i kaže, da, mi znamo, nas uče da su mi otišli odavde tamo. A ovde mi pričamo o nekakvoj majici Rusije od koje smo mi svi potekli. Glupost. Kakazi, ne znam čemu. Znaš, tako da, eto, to ti je to.